onda se dole iz revizije pokupi lopaticom, napuni džak, na reviziji dole je sve to što pada, ono ide dole, negdje u neki revizijoni otvor. Ide dole, jel? Na dnu, onda se dole otvore vratanca. Ja malo od gareži, ima gareži puno, nismo čistili na vreme. Samo nešto ja da se uhvatim onda odmah za dugme. Posle kukule, lele bude, nemoj, kao zašto mi dimi, da. Što mi, upade mi u kafu. E, ovako, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja sad ovdje imam divne drugare, divne goste. Pre svega ja moram tako da krenem odavde sa desne strane, gospodin Darko Glavaš, direktor Beokom servisa koji je na usluzi vama, odnosno svima nama, kad je grad Beograd, ali, boga mi, ne samo grad Beograd, nego neka iskustva se tu dele. Pa saveti, i saveti koji su za jedan grad Beograd, koji ima 17 opština, gde imamo znači kombinovanu i seosku i urbanu sredinu, mogu se primeniti na svim gradovima, na svim mesnim zajednicama. Jednostavno, problemi su nam zajednički. Tačno, komunalna tako. Problematika je ista kako u Beogradu, tako u nekim manjim mestima, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu, Kraljevu, u nekim mesnim zajednicama i na kraju ista je i u zemljama u okruženju. Gospodin Dragiša Anđelković, dakle, aj sad da ne pogrešim, rukovodilac komunalnog sektora KP. KP Dimničar, AD Beograd. AD Beograd, ja to, ja, što ste komplikovani, ali nešto pogrešiš, kako ste? Dobro je. Ja sam malo šalio se, naravno, malo, ovo je ona sećica, ovo nije pravo, ali liči kao da jeste. Da, da, to je naš... Kako ide ono sad? To je naš reklamni materijal, to je naš reklamni materijal koji inače sam izrađujemo u našoj radionici, na njoj je i telefon na koji se možete uvek obratiti za pomoć, za pružanje dimničarske usluge. I ova sećica je tako, donosi? To donosi sreću, nadamo se. Garantovano. Tako je. Čućemo se da potvrdite. E, morat ćemo da ugasimo te naše sprave koje se zovu mobilni telefoni i sada ćemo krenuti polako da u tu priču, evo gospodine Glavaš, pre svega, imamo li nekih izveštaja? Pa imamo, evo, prošle nedelje je bilo vrlo interesantno, imali smo 14 pitanja, sad možemo našim gledalcima ovako iz prve ruke da odgovorimo, pre svega, znači, autobuska linija za Draževac preko Ibarske magistrale, da, koja se obraća dva puta. Prema zvaničnom redu vožnje linija 592, Banovo Brdo, Rašića, kraj Draževac, saobraća 6 polazaka na dnevnom nivou sa Banovog Brda, Ibarskom magistralom. U letnjem režimu odvijenja saobraćaja redukcije na ovoj liniji u ovoj godini nije bilo. Takođe, radi se nova studija, to je ono što smo i pričali, radi se nova studija mreže linije javnog prevoza i definisanje potrebnih kapaciteta na osnovu izlaznih rezultata. Izlazni rezultati, to je ono otkucavanje naših to jest validiranje personalnih i nepersonalnih kartica. Tako, je, tako da će se ponovo ispitati prevozni zahtevi i potreba da se uspostave novi polazci ili da se koriguju postojeći. Opet ćemo to najavljivati ovako zajednički kroz emisiju. Zašto je? Važno je tada stvarno da se očitamo svi da bi se sagledalo stvarno stanje, to jest stvarni broj ljudi koji se prevozi na linijima javnog gradskog prevoza. Onda, linija 57, također, češći polazci vikendom, također u okviru iste studije će biti obuhvaćena i linija 57, tako da će se tada pratiti prevozni zahtevi za pomenutu liniju i ukoliko se steknu uslovi, red vožnje se odmah koriguje. Pitanje je bilo za Sokobanjsku ulicu i za pacijente naše koji imaju problem, to jest koji su na lečenju. Nažalost, Sokobanjska ulica kao ulica ne ispunjava uslove. Znači, suviše je strma, procenat nagiba je veći od 5% i uska, tako da ne postoje uslovi za bezbedno mimoilaženje vozila, čak i ukoliko se uradi niša, jer može niša da se izvede samo sa jedne strane, sa druge strane nije moguće izvesti nišu, tako da ne možemo da omogućimo da saobraćaj ide nesmetano oko autobusa kada zastane na stajalištu. I imali smo od našeg kolege sportiste pitanje vezano za mali mokri lug i za sportsko igralište. Nažalost, zemljište na kojem se nalazi igralište je privatno. Ono što naši gledalci treba da urede, znači naši prijatelji iz malog mokrog luga, to je da naprave protokol sa vlasnikom zemljišta, u kojem vlasnik zemljišta daje mogućnost da se na tom zemljištu nešto uradi i onda da se sa takvim protokolom, to je sa takvim papirom, obrate pre svega opštini, a onda će opština dalje da uputi inicijativu ka gradu kako bismo im pomogli da reše svoje probleme. Ima rešenje. Ima rešenje. Naravno, znači sve od ovoga ima rešenje i negde je malo duži put, negde je malo kraći put, ali jednostavno možemo doći brzo do rešenja problema naših sugrađana. Gospodine Anđelkoviću, ajmo da prvo lična karta preduzeća, malo da nam kažete ko ste, šta ste, gde ste, koliko imate zaposlenih, koliko su opterećeni u ovom trenutku, šta planirate?
Komunalno preduzeće Dimničar AD Beograd formirano je još 1948. godine i evo već 68 godine je na usluzi građanima Beograda. 90 je otprilike zaposlenih, varira brojka pa njih gore-dole, od toga je negdje 65 do 70 dimničara. Posjedujemo i opremu, pumpe visokog pritiska, imamo kameru za snimanje jer problemi na dimnjacima, znate, dimnjak je jedna rupa u kojoj kad zavirite vidite mrak posle prvog metra i ništa dalje. Nabavili smo i 3D kameru, ona ima mogućnosti na 20 metara dubine, je spuštamo, samo nažalost ide vertikalno od ozgo naniže, ne možemo, imalo je neka aparatura koja bi mogla da ide od ozgo naviše, ali nažalost relativno je skupa pa nismo nabavljali, ali 20 metara u jednom cugu možemo proveriti i dimnjački i ventilacijni kanal. Jeste gledali nekad te snimke? Jesam, mnogo puta, svašta smo se nagledali, nećete verovati, naročito na ventilacijama, ljudi svašta rade, ali imat ćemo... Pa moramo da pričamo malo o tome, pogotovo kad su zgrade u pitanju, kad su zajednički ti prostori u pitanju. To sam hteo da kao jednu temu obradimo, pošto je izuzetno dugačka priča o tome šta sve ljudi rade, a ne znaju koliko opasnost mogu da izazovu, kako sebi, tako i svim ostalima u zgradi. Požar pre svega. To je najmanja stavka požara. Jel da? Ali zato postoji tu neka higijena, pa postoji nešto što se može... Postoji mnogo toga i baš zato i jeste dimničar... Ićemo polako, važi. Zato i jeste dimničar sada sa nama, jer evo, već ulazimo, znači jesen je počela, praktično, idu hladni dani, već polako ljudi lože. Kasno je da se setimo za mjesec, dva ili tri samog dimničara. Na kraju krajeva i resursi komunalnog preduzeća su limitirani kao i resursi svih ostalih preduzeća u našem gradu i baš zbog toga je i važno planirati. I znate sami 2650485, broj telefona, ako želite da pitate, ako želite da se posavjetujete, ako želite vi da posavjetujete, da date neki predlog, savjet i tako dalje, slobodno, dakle, otvoreni smo, potpuno otvorene mi se u tom smislu, četvrtak je, znate da je četvrtak... Pohvale i kritike. Dan za Belkom! Jednostavno, moramo uvek da komuniciramo sa našim sugrađanima, ne treba samo da se hvalimo, znači treba i realno sagledati situaciju. Da li može svaki problem da se reši? Ne može svaki problem da se reši, ali možemo da pokušamo da ga olakšamo. Jer jednostavno ima dosta problema koji se tiču imovinsko-pravnih odnosa, ima problema koji se tiču nekih neuređenih odnosa na samim prostorima. Jednostavno radimo i dajemo svoj maksimum u uslovima koje... Da se vratimo na tu livadicu što je privatna. Mogu da pitam? Možemo, naravno. Ako je vlasnik, kaže da bi on to, ajde da kažemo, iznajmio, može se dogoditi da bude humano onoliko pa da kaže da pokloni ili da ustupi, što vi kažete. A da li, ako on traže određene pare za to, ko bi onda mogao da to finansira? Sami građani ili se tu grad može da uključi u tom smislu? To me zanima. Bilo je više slučajeva i u, kažemo, novijoj istoriji, ali i u prošlosti, da je jedan dobar deo tih, kažemo, prostora koji nisu javni prostori, to je prostori koji su nekome pripadali, pod određenim uslovima ustupljen na korišćenje pre svega sportskim klubovima ili je ustupljen određenim udruženjima građana. Jednostavno, udruženje građana je to koje prvo ostvaruje, jer kraju i sportsko društvo Partizan i sportsko društvo Crvena zvezda su nastali kao udruženje građana. Onda posle toga je, znači, naravno uz njih stala i država. Dosta klubova je krenulo opet kao nekoliko klubova, to jeste nekoliko entuzijasta koji su se udružili. Posle su ti entuzijasti prepoznati, otvorili su se novi klubovi, udružili su se u saveze i saveze posle kao tako je prepoznalo Ministarstvo omladine i sporta, Ministarstvo obrazovanja ili neka druga ministarstva, naravno po tome čime se bave. I oni su postali iz prve, druge, treće ili četvrte kategorije sportova, su se kretali jednostavno. Evo, imali smo pre dve nedelje sa nama Automoto Save Srbije koji je nastao iz Kraljevskog automoto kluba koji je, da kažemo, kraljevska porodica pokrenula posle kao takav prepoznat od strane zemlje. Znači, jednostavno, udruženje je to koje stupa u bilo kakav ugovorni ili protokolarni odnos sa vlasnikom zemljišta i onda udruženje kao takvo traži pomoć pre svega od svoje matične opštine, onda može da traži od Gradskog saveza, i na kraju, znači, možda traži od nadležnog sekretarijata na gradskom nivou. Dobro. Da se vratimo i našoj priči. Ja, znate onu anegdotu, a kažu da je istina ta priča, slična anegdoti. Kaže, svakom smo da se zameriš kad ideš kuću, samo nemoj onima što ti pravi odžak.
I onda te oni merkaju gazdu, merkaju i ja sam to čuo, meni su to rekli. Pa ne, a kada je da ti se završi neki šešir u odžaku? Rekao, kakav bre šešir u odžaku? I onda čuh tu priču da umeju mangupi da stave na pola otprilike odžaka, da uzidaju šešir, da ga prorežu ovako u nakrst. Tako je. Šta se događa onda? Pa događa se sledeći fenomen. Kada pripališ vatru, daleko je da bi izgoreo, ali ne propušta dim. Dim se vraća dole. Ovi krenu za glavu, jo, kukulelo, pa nema dobar cuk, pa ne vuče. Pa duvaju to, gledaju šta će, kako će. Zovu dimničara. Dođe dimničar s ovim i krene da džara. Ono prođe kroz onaj prorez, ali se vrati, a kada dimničar to izvuče gore, op, one klapne se vrate i opet isti problem. Zato kaže, uvek tamo malo počastiš te, oni to čekaju, malo jači bakšiš. I onda nema kapa u odžaku. Je li to istina, je li to anegdota, je li to bajka, je li to... Pazite, mi smo čuli kao anegdota, ali pretpostavljamo da je bilo istine. Je to možda u Švedskoj da se desi? Je li znaju Šveđani tu formu? Pa ne verujem, ali... Što? Moguće, ima naši... Pa pokvareni Šveđani neki. Rodilo se onako. Čim zidar ili majsteri osete da je gazda neki stripsa, jednostavno škrtica, koji nije baš na parama malo, onda se ugradi šešir koji se raseče, znači unakrs, i pošto šešir je kalupiran i on drži, vi spustite žičanu glavu, spustite kuglu, ona prođe kroz njega, on se otvori, međutim čim vi izvučete nazad, to se ponovo vrati, dimničar kaže da je dimnjak u redu dobar, ali ovaj zalozi gazda... Kamera, to ne može da nam promakne. Odmah bismo našli i kad bi prošla kroz ono, mi bismo rekli na visini od vrha dimnjaka, ne znam, 7 metara, 8, nalazi se to, to i to, u boji je, pa možemo čak razaznati da li je materijal mekan tvrdi. Onda se prizove program memorije sećanja, pa se vidi ko je to zido. Ali ja nekako volim da verujem u jednu stvar, a to je, ukoliko se posao pogodi, znači majstor koji je pogodio da sa vlasnikom budućeg objekta, da se uradi nešto za određenu cenu. Ne znam zašto je ustaljeno to verovanje da treba preko te cene nešto se daje. Očigledno da smo takav narod. Jer jednostavno, znači, zašto pristati da radiš nešto ukoliko očekuješ nešto dodatno? Znači, ja kad odem u prodavnicu, ja ne očekujem da na hleb trebam da doplatim još 10 dinara. Znači, cena je ta. Isto je tržište. Znači, tržište je to koje diktira cenu. Da li neko očekuje da mu prodavac da veknu i da mu dode još pola vekna? To ne ide. Znači, jednostavno, ukoliko, jer i usmeni dogovor je ugovor također. Tako. I u skladu sa zakonom se i za kršenje usmenog, verbalnog ugovora može nadležna... Gospodine Glavaš, ušli smo jednu temu potpuno drugačiju. Ja sam inicirao... Ja nikako da se... Ne, potpuno smo ušli sad u nešto što jeste fenomen, ali fenomen ovog podneblja, fenomen nas, sami takvi kakvi jesmo. Pričali smo mnogim tim fenomenima, od onog trešanja pepeljare na semaforu do ko zna kakvih nekih stvari i svuda i uvek kažemo ljudi, shvatite ovo kao jedan veliku dnevnu sobu u kojoj svi živimo. Jednako tako treba da shvatimo, jer taj dimnjak koji nije dobro očišćen, on pravi probleme ne samo vlasnicima, nego svima. Je tačno. A ukoliko je... A ovo sam ja kao anegdotu, pazite, to su mi se šalili majstori neki kad su to upravo radili. Ne znam koliko to ima istine, možda ima, možda nema, ali u svakom slučaju budite oprezni i u svakom slučaju zovite dimničare da reše problem, ako se nešto pojavi. Isto kaže onaj trik sa svežim jajetom, pa se malo probuši opnica, ostavi se iglica i počinje da se osjeća neki miris posle mesec, dva, tri, to jest kada se ljudi usele. I onda mora opet da se pozove majstor da pregleda, pa on tad utvrdi da se nešto desilo, pa za simboličnu cifru reši problem. Takvih milion stvari ima, ali ćemo da budemo oprezni i da obratimo pažnju na slične fenomene. Ajmo da vidimo sada, osim džaranja po odžacima i rešavanja problema ugrađenih šešira, ne, vi, izvolite, znam šta ću pitan, delatnost, tako, šta sve radite osim toga, naravno. I kakve su to, samo prvo neko se javi. Da. Izvolite. Alo. Da, izvolite. Jesam ja na redu. Vi ste jedini tu sada u tom radu. Vidim, pričate tamo, pa zato kažem. A pričam ja, to mi posao ovde. E, dobro. Ja se javljam da pitam nešto o ovom gazdu iz Beograda. Aha, ovaj sa bradom. Vidite, ima jedan mali problem, sad u stvari nije problem, ja ću ga rešiti, samo mene nešto drugo interesuje. Dole su, imam neki plac ovde kod Lastine garaže, pa gore ispod,
I tu su odjednom počeli da istovaruju neke kamione sa zemljom na mojim, plac moj i još nas desetak tu ima. Bila je milicija. Milicija, kaže, četvrti put izlazimo, to je, znaš, popisuju. Kaže, njima je opština dala dozvolu da tu ispalja. To je zemlja sa Beograda na vodu. E sad, nije to sad ni bitno to. Mene interesuje nešto drugo. Ja sam prvo pitao koja je to firma. Kaže, prvo su mi rekli da je Zodijak. Kad je došla milicija, to pojavio se ja mlađi čovjek, Krstić neki, i kaže, nije firma, to je grupa građana. Pa mi interesuje da li tako nešto može grupa građana da radi. Kaže, oni su dobili sve moguće lokacije gdje se može istovjeti zemlja u Beogradu, jedino oni mogu da rade to. Evo, ja ću vas da zamolim samo baš ja ovakvu programu. Ja bih vas molio, ako možete javno da kažete da li je to istina ili nije. Naravno, ali ja ću samo vas da zamolim da ostavite vaš kontakt telefon kako bi još neke dodatne informacije saznali, pošto ovakva stvar se ne može desiti na teritoriji grada Beograda, niti ja postoje... Niti... se to dešava, zato, ja zato hoću... advokatu, ja ću to terati preko suda, to nema veze, nego mene interesuje baš zbog ove grupe građana koja jedino iz Zvezdara i jedino njima daje lokaciju za istovar toga. Baš zbog toga i želim ja da imam neke dodatne informacije. Znači, ovakva situacija se ne dešava jer jednostavno mesto za istovar, to jest za deponovanje zemlje, je za sva pravna lica pre svega deponija u Vinči. Ili deponije koje se nalaze na opštinskim deponijama, pošto nema, rubne opštine imaju svoje deponije. Ono što organizovano radimo, to je da gradska preduzeća pomažu u našim grobljima da se na nekoliko grobalja naveze čista zemlja. Ali to su opet javna komunalna preduzeća koja su gradska komunalna preduzeća. Firma Zodijak kao Zodijak mi nije poznata, baš zbog toga i želim da... Oni su rekli Zodijak, pa je posle rekao ovaj Krstić, ja imam njegovi telefon, samo nema veze. Dobro, ali da ne, ali da mi sad ne pričamo... Nema veze sa molim vas, samo da ne bismo pričali sada, ja kažem, vi kažete. Znači, tražili ste odgovor, ja vas molim samo režiji ostavite sada vaš broj telefona kako bismo dodatne, jer ne trebaju svi gledaoci da učestvuju sa nama sad u razgovoru. Znači, ja vas sad informišem šta je i kako je i šta su pozitivni zakonski propisi. Znači, ovakva situacija ne sme da se dešava na teritoriji grada Beograda, niti je dozvoljeno deponovanje zemlje od strane NN lica na privatne placove. Znači, to je apsolutno nedopustivo. Nedopustivo i zakonski i kako god hoćete. Zato i želim da vam pomognem da dođemo do rešenja vašeg problema. Kažem, ova firma mi nije poznata, ti ljudi mi nisu poznati. Ono što se može uraditi kada je zemlja u pitanju, vlasnik ima pravo da niveliše svoj plac. Znači, svoj plac ukoliko kreće izgradnja, znači da li će to da radi odvozom zemlje ili navozom sveže zemlje, kako bi došao na planiranu kotu terena, to je jedino kada je moguće uraditi navoz, ali to se također ne sme raditi na tuđi plac, to sme da radi samo na svom placu. Ja mislim da je to... Gospodine Anđelkoviću, sad da krenemo odavde, odavde pa do. Eto, ja sam malo ovako, malo šacno šta ste vi tome sebi prinotirali tezu, i baš sam to teo da vas pitam i na neki način sam im pitao, ali sad vi krenete baš odavde pa do. Pored. Da. Dimčarske usluge su po Zakonu o komunalnim delatnostima iz 2011. obavezna komunalna delatnost. Do 2011. je bilo ostavljeno opštinskim upravama da li će ih organizovati kao komunalnu delatnost ili ne. U principu, dimničarske delatnost se zasniva na četiri osnovna postulata, koja su jako bitna inače za sve građane. Zaštita od požara, zaštita životne sredine, zaštita zdravlja ljudi i ušteda energije ili ta energetska efikasnost kako se u zadnjih nekoliko godina jako puno koristi. Tako da su jako bitne i kažem po tom zakonu su obavezna komunalna delatnost. Nažalost, taj zakon o komunalnim delatnostima treba da ide na doradu i popravku jer on nije bio predvideo izradu podzakonskih akata, tako da mi nekoliko godina već čekamo sa pravilnikom koji je dat u razmatranje, ali on je čekao da se izvrše izmene, pa će onda biti o uslovima koje moraju ispuniti određene lica ili pravna i fizička lica za obavljanje određene komunalne delatnosti. Jer tako odžak, da to... odžak je obavezan element svake vertikale. Znači, da li je to... Bez obzira na vrstu grejanja, svaka stambena jedinica mora imati najmanje jedan dimnjački kanal, rezervni ili aktivni, to ostaje već u zavisnosti od vrste grejanja. Ko je naš narod voli da zapuši?
što nije dozvoljeno tu kratisima. I tu krećemo ne samo da zapuši, da skrati, da, da prezida. Ili, što još gore, da sam taj revizijni otvor koji se mora nalaziti u zajedničkim prostorijama, tu zajedničku prostoriju pretvori u neku prostoriju koja je individualna, onemogući pristup sa tavana, onemogući pristup sa krova, a jednostavno ovim ljudima nije lako da rade. Svi znamo kako izgledaju krovovi, znači kada dođe ravan krov, to je pesma. Ali malo je takvih krovova, malo je dimnjaka kojima je lako pristupiti, znači to su izuzetno teški uslovi rada, izuzetno zahtevni uslovi rada. I baš zbog toga i jeste to verovanje u našem narodu za dimničara. Pa ja sam čuo samo, to je načuo sam jednu priču, a ne znam da li bi bilo interesantno našim gledalcima malo da... Samo ja se izvijem, ima nekog čeka da nam ne pobegne gledalac. Pa da onda krenemo priču. Pa da krenemo. Ajte vi sad prvo vašu priču, pa onda gospodin Glavaš svoju priču. Može? Dobar dan. Dobar dan. Stanujem preko puta Velikog Maksija u Mirjevu. U toj raskrsnici prolaze autobus B7E, 46, 25, 5, 74. U neposrednoj blizini dva vrtića, malo dalje još jedan, dve, tri škole. Mislim, baš je ogroman promet, Veliki Maksi. I davno su nam obećali i mislim da je sramota da se ta obećanja ne ispune, bar zbog dece, a stalno se priča o bezbednosti u saobraćaju, nemamo semafor koji je davno, davno su obećali i mi smo više puta zvali, svaki put kažu bit će i to bit će, dajte jednom obećanje koje će biti poslednje obećanje. Evo danas da gospodin Glavaš kaže otprilike orijentaciono neki rok da... Građanski sve spremljeno, samo taj semafor, jel treba, ako treba mi da damo nešto para, ako nemate, da prikupimo ovde iz komšiluka i da vam damo da to uradite. Ja, ako vi niste u stanju. Ako su pare u pitanju, ako treba i fizički da pomognemo. Peckate malo. Imamo mi ovde dosta vamaka koji bi pomogli ako vi ne možete. Pa čekajte polako, što tako, što peckate? Pa peckate malo. Pa nije lepo, iskreno znači... Pa nije, ja stalno prevodim unučića i da mu okay, tako brzo da prelazim. Ako vi nemate ovi, para, mi ćemo skupinu. U blizini, za početak, oni krenu, morate da dozvolite da kažem ja dve reči. Znači, horizontalna i vertikalna signalizacija se tu nalazi u skladu sa zakonom. Sekretarija za saobraćaj je pokrenula nabavku. Nismo mi ti koji odlučuju koliko će da traje nabavka i kako. Znači, mnogo je firmi koje... Ako želite da čujete odgovor, onda morate da me pustite i ja da imam 30 sekundi, jer evo, pustio sam i da uvredite više puta kako mene, tako gradsku upravu. Pre svega, znači, ne znam zašto ovo stavljate na lični nivo. To nije lepo i to nije nešto što treba raditi. Znači, stop na svakoj od tih raskrsnica postoji pešački prelaz. Pešački prelaz se koristi u skladu sa zakonom. Svi učesnici u motornom saobraćaju, naravno, valjda su položili PSP i znaju kako treba da se ponašaju na tim mestima. Sekretarija za saobraćaj uradio analizu i rekli su da se planira uspostavljanje, to jest da se ta raskrsnica semaforiše. Kada će raskrsnica biti semaforisana, mogu još jednom da proverim i da dobijete neki odgovor, ali znači ne treba dodatna sredstva od strane sugrađana, ne treba ništa, znači jednostavno zakonska procedura je takva i zakonska procedura u celosti mora da se poštuje, kao i zakon. To ste čuli i sada ja vas molim samo za jedan korektan odnos. Znate, skupit ću neku kintu pa ću ti dam, ako nemaš, nemojte taj nivo da forsiramo jer nema potrebe. Shvatite da smo svi ovde, svi, ali bukvalno svi, znači svi mi ovde smo, na vašoj strani smo, vas ovo radimo. Mene zanima samo jedna stvar, ja pošto nažalost imam neke, kažemo, čak i roditelji moji žive na Mirjevu, ja koliko znam, tamo nisu svi stanovi urađeni u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima, niti sve zgrade imaju potrebne dozvole, niti je prateća infrastruktura pratila razvoj celog tog naselja, niti je čak sva prateća infrastruktura prijavljena. Tako da, ukoliko kažemo da sistem nije nešto uradio u celosti, onda moramo da pogledamo i šta smo mi uradili u svemu tome da sistem može da isprati razvoj jednog dela grada. I o tome smo mnogo puta pričali. Jer jednostavno, slažem se da svako treba da ima sve. I to jeste ono što je najavio i gradonačelnik i gradski menadžer. Ali, sve mora da se radi planski. A taj deo Mirjeva se nije razvio u skladu sa svim pozitivnim zakonskim propisima. Ajmo sada vi, naravno. Tavan sam htio da imam pitanje za našeg dimničara, ali ćemo nešto kasnije to da pitamo. A sada ćete vi da kažete, izvolite. Slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Ja se nalazim u blizini Grand kafe. Mhm. Mene interesuje, a prijatna vam kafa.
Joj, što je dobro, ja ne znam dalje koja je... Mene interesuje samo, 2002. mi smo se uselili u stanovi i rečeno nam je da će Grand Kafa privremeno do 2010. I da ima pravo i mogućnosti da se seli prema Šimanovcima. Ali dan danas Grand Kafa radi, nalazi se u srcu Bežanije, Ledina i sve. Samo mi recite otprilike kad će da bude selidba Grand Kafe. A što? Zato što smeta, miris, guši. Zamislite ljude koji imaju astmu, alergiju i sve te, kako to izgleda. E, to je dobro pitanje i hvala vam na tom pitanju, a sad ćemo vidjeti da li tako možemo da damo odgovor. Interesantno pitanje nije nešto što može da se da ovako iz glave, mora da se proveri i jednostavno da ne bismo bili neozbiljni prema našim gledalcima da dobiju tačan odgovor. A činjenica jeste da meni prija konkretno miris kafe, ali činjenica jeste da se u toj zoni malo više osjeća miris kafe, doduše osjeća se leti još nekoliko mirisa, pošto je tu jedno neformalno naselje koje smo više puta čistili. I to jeste nešto što stvarno smeta stanovnicima tog dela grada, jer to smo imali ovdje kroz emisiju više puta, čak je i ministarka Zorana Mihajlović, potpredsjednica vlade, više puta također radila akcije komunalnog uređenja u cijeloj toj zoni, jer naši sugrađani imaju probleme i moramo da reagujemo na te probleme. Ajde, jedan mali savjet. Oni kojima to prija, a ja znam da gospođu da sve čega je previše, prestane da prije pa počne da bude neka vrsta smora, odnosno nečega što vas pritiska i čega biste voljeli da se rešite. Ali verujte, ja ponekad onako kuvam kafu, pripalim ringlu, ovako malo kardemice, ovako malo nakrunim. Koje zrnce kafe da zamiri. I kažu da je to odlično da bi se otrale ose. I druge, da kažemo, leteće bubice iz stana, da je odlično malo kafe na plotni zapaliti i zna da ne neutrališe neke druge neprijatne mirise, ali činjenica jeste, ukoliko je to stalno prisutno, onda... Pričamo ovako malo neformalno, a ne znam da ste vi čuli da ima jedno pleme u Africi, kažu, ne znam da li na nivou legende ili samo priče ili istine. Pitaju kad zarobe nekoga, oni ga pitaju šta ti najviše voliš da jedeš? I on se šta god da kaže, kaže pečeno prase, ajde nije važno. I oni ga hrane od tog trenutka dok ne umre pečenim prasetom. Znači, posle nekih mjesec dana počinje agonija, posle godinu dana to je kraj. U najgorim mukama. Znači, sve, zato kažem ovo što ste rekli, ja sam se našalio, ali možda je nesuvisla šala, shvatamo veliki problem, sve čega je previše i što je konstantno može da počne da vas iritira, da vam smeta i tako da i tako. Vi ste u pravu, postavili ste pitanje, kažem, postoje te neke anegdote, te neke šale, ali ovo nije više kategorija šale. Nije i posebno ukoliko sugrađanka ima ova saznanja, znači ja ću morati da proverim i sa opštinom i sa nadležnim ministarstvom. Eto, reče onaj datume neki. Aj, ja ne mogu da... Moramo da čujemo priču, jer je priča... Samo još jedan gledalac, ako možeš. Još jedan gledalac, pa onda ćemo... Ajte vi, preko reda. Preko reda idete, ajde. Dobar dan. Pa izvolite. Evo mene preko reda, pozdravljam vas puno. Ajde. Iz Kumodrža 2 zovem, gospodin Glavaš. Odakle zovete? Kumodrž 2. U vezi igrališta. Kumodrž, izvolite. Kumodrž u vezi igrališta. To već, eto, više od godinu dana pokušavamo da se usaglasimo, pa nikako. Znam za problem. Jer znate? Znam za problem. Jel imate neke nove informacije? Nova informacija je samo da je dato zelenilu kroz program sekretarijata određena sredstva da može da izvede deo radova. Također sam baš pre nepunih 15 dana ponovo kontaktirao PR-a Zelenila kako bismo, jer to i jeste obećanje koje je stiglo direktno od PR-a kada smo bili ovdje u zajedničkoj emisiji, nismo zaboravili na to i to je nešto što ostaje kao dug koji moramo da rešimo. Mogu da vam kažem da ja lepotu gledam s prozora, to su tako divna deca, da ne možete da zamislite, a ima ih puno. To je pravo bogatstvo, znate? A jednu stvar sam još taj lako mogu na brzinu, pa da vi ispričate vašu priču, jer vam gospodin Neša nije dozvolio. Juče sam zvala Beokom servis u vezi tople vode. Dobro. I jedan mladić, ja mislim da se zove Andrija, rekao mi je da zovem toplanu. I za par, ja sam spustila slušajicu, za par minute je telefon zazvonio i kaže, ja vam nisam dao dobar broj. I dao mi je drugi broj. To je za svaku pohvalu. Za vas, za toplanu, za
uopšte službe koje, koje nisu tako nekada radile. Hvala vam najlepše. Ovo je velika, velika promjena u odnosu na pre. Hvala. Andrija se zove, čini mi se da je tako rekao. Hvala najlepše. Jeste, hvala i vama, to... prijetno. Hvala. Baš i kad pominjemo toplane, evo znači i vest je da će danas biti prekid u isporuci toplotne energije iz toplane Dunav zbog redovnog remonta. Naravno i dimničar je uvek bio sa nama kada smo radili ove velike stvari. I također danas imamo znači radove na vodovodnoj mreži na Čukarici. Danas i sutra, znači od 7 do 22 časova će biti bez vode Rušanj i ulica Jeličić i Venac u Sremčici. Znači danas završavamo deo radova, a sutra Čukarica, znači od 7 do 22 Rušanj i ulica Jeličić i Venac u Sremčici. Kada će biti gotovo asfaltiranje i puštenje u saobraćaj kod Dragiše Miševića od Crne zvezde? 19. Do 19. je JKP Beograd put prijavio radove. Imali su, ti radovi su dva puta produžavani, pošto je bilo nekih problema sa instalacijama koje su nalazile ispod i onda je morao da interveniše i Beogradski vodovod i kanalizacija i u jednom momentu su intervenisale i Beogradske elektrane. Tako da je i bolje što su odmah sanirane ostale stvari. 19. 19. A danas je? Danas je, ispravite me, 16, 15. 15, dobro. Zašto sam pitao koji je danas datum? Odmah ću reći, zbog toga što je taj semafor tamo, koji propušta ka dole Partizanovom stadionu, radi u funkciji i pali se crveno svjetlo bez potrebe, jer ovaj put je zatvoren i nema šta, ništa se ni sa čim ne ukršta više do daljnjeg. Znači, prave se velike gužve, ozbiljno. I onda smo mi, ja koristim taj pravac i mnogi tamo stoje, i ako iz kola, kažu, alo ljudi, šta je ovo, pa zar se niko nije setio da ugasi semafor, da idemo dole, da se ne prave te gužve kod Pinka tamo, neverovatne. I ovaj, eto, gospodine Glavaš, ja apelujem sada, bar ovih 5-6 dana, da se oslobodi prolaz, jer nema svrhe. Znači, radi semafor, pali se crno svjetlo, ljudi staju, odanda ne može ništa da naiđe, pošto je zatvoreno sve, tamo se tu veliko gradilište u pitanju i nema svrhe da to se koči na taj način saobraćaj, da se pravi nepotrebne gužve. Jednostavno, ajde da kažem, jednim malim laganim previdom, možda nečim, i sad to vjerojatno lako može da se reguliše i da se samo jedan dugmence... Proverim i javim. Može? Može. Eto, to je jedan mali apel korisnika, vidite kako to sve funkcioniše. Nije samo, hiljade kola tu prolazi i svi smo jednako u jednakim problemima. Ja se vratimo sad vama, brže, molim vas. Zašto sad radi to? Ili da ispričam ovu anegdotu, zašto dimničar donosi sreću? U srednjem veku, kad su na engleskim dvorovima, neka grofica je pravila u zimskom periodu bal, žurku neku, založila je kamine i tako dalje, dvorac se napunio dimom, da je ona počela da čupa kosu. Nisu znali, niko nije znao kako, šta, pozvali su nekog čoveka koji je trebao da bude ili bio dimničar ili se bavio time. Izvršio je čišćenje i kamina i dimnjaka, založili su ponovo, dim se razišao, vatra je normalno gorela. Ona je uzviknula, ah, moje sreće, održala je bal, jer za Boga bilo bi ne baš prijatno. I od tada to kao datira da dimničari donose sreću. Ja samo mislim da ste malo pogrešili u opisu. To će naša da čupa kosu odavde, a gospođa je vjerojatno rekla, George, molim vas pozovite. Moguće. Koji je bio zadužen za... Prilike taj neki... Pa... Donesite mi lovačko delo i pušku za veliku i krupnu divljač. Šalim se ja. Moguće. Naše čupaju kosu. Ali činjenica je da ta sreća, to jest znači, taj moment kada se neko ogreje, jeste. I opet sa druge strane, normalno je, jer dešava se sad baš u sezoni kada se pale dimnjaci, da prvi dim koji izlazi bude druge boje. Možemo nešto malo o tome? Možemo, ali opet, joj, šta ćemo? Imamo gledalce. Pa imamo gledalce. To smo zbog njih. Ajde, izvolite. Halo? Vi smo zbog vas tu, a sad vi kažete šta vas muči. Halo, dobar dan. Šta vas muči, šta vas sikira. Halo. Da, izvolite, halo. Moje pitanje za gospodina, dobar dan, pre svega. Zovem iz ulice Augusta Cesarca. Moje pitanje za gospodina glasi, kada će da se menjaju kontejneri u Dedinju? Svi su pocepani i otvoreni. I smrde, naravno, smeće. Mislite, podzemni kontejneri? Ne, kontejneri na ulicama. Okej.
Dobro, lepo pitanje, boga mi, zato što nije prijatno, pogotovo na plus 40. Jeste, strašno smrde, svi su otvoreni, nemaju poklopaca. Pametno pitanje, hvala vam što ste ukazali na problem. Dobro pitanje. Znači, naše komunalno preduzeće Gradska čistoća je već počelo sukcesivnu zamenu kontejnera. To je na kraju i Mića, kada je bio ovde u gostima, i najavio. U prvom momentu je stiglo 1000 i nešto sudova za smeće ovih novih zelenih, koje smo, znači, krenuli smo od centra grada i sada polako širimo taj prsten. Takođe, uz sve to ide i zamena podzemnih kontejnera, znači već ove godine smo zamenili negde oko 340 komada, stavljeni su novi otvori, oni poklopci onako grozni su sklonjeni, ali nažalost, tu nam se dešava još jedna stvar. Jedan broj sugrađana tretira i kontejnere kao sirovinu i skida točkiće, skida poklopce. Nažalost, to smeta našim sugrađanima, ali je činjenica da se stalno devastira ta komunalna infrastruktura i radimo organizovano nove. Znači, evo, sad je gospođa rekla konkretno, znači, ulicu u kojoj se nalazi Augusta Cesarca. Ja ću već u sledećoj emisiji imati tačan odgovor kada će kontejneri u ulici Augusta Cesarca biti zamenjeni. Ali, znači, evo, već nekih mesec i po dana intenzivno radimo zamenu baš starih i oštećenih sudova za smeće sa novim. Ja vas molim da sad sačekate malo, budite na vezi, jedino ako zovete iz nekog inostranstva dalekog, ali ako ne, da damo šansu našem gostu da kaže nešto što je strašno važno. Zašto sada i šta sada radite vi? Ništa, ja bih hteo samo da objasnim kako mi radimo u Dimničaru. Od 15. oktobra, kada počinje grejna sezona, do 15. aprila, radi se uglavnom po pozivu. Znate, vi kad danas zakažete dimničarske usluge na naše dobro poznate one telefone 264-6355 i 26... Polako. Ne, samo jedan. Nije šta. Nemojte pet telefona, dajte jedan da ljudi mogu zapišu i da zapamte, ne vredi pet telefona. Imaju ih oni na 264-6355. E, to ste ovaj da sad... I to je dovoljno. U tom periodu, znači u toku grejne sezone, kad se zakaže čišćenje dimnjaka, najčešće to ide danas za sutra, sutra ne može korisnik ložiti dok naši dimničari ne dođu i odrade posao. Znači, vi ćete neko vreme, da li će biti sat, dva ili možda i 8 sati, zavisi koliko je poziva bilo za taj dan i koliko ekipa je na terenu, morati da kažemo da se smrzavate, da sačekate malo. Zato je dobro uraditi to preventivno. Sada. Od 15. aprila do 15. oktobra mi radimo tu takozvanu preventivu za naše korisnike. Ostale su nam još opštine Novi Beograd, Vračar i Savski Venac. Ovih dana na našem sajtu postoje tačno datumi od do na kojoj opštini se kad radi. Međutim, treba pozvati, što primamo još mjesec dana do početka zvaničkog grejne sezone, treba pozvati naš call centar i zakazati čišćenje dimnjaka. Mnogo je komfornije i bolje uraditi to sad nego čekati kad zagude, kad već budu temperature jako niske. Verujte mi, onda jeste problem. Normalno, tad je i kuknjava. Imamo malu decu, imamo svima i onda malu decu, znate, i onda je baš problem. Ne možete slučiti. Smanje se deca u zimu. Jel tako? Da. Pa nisu toliko velika. Tad se ta deca mala još smanje. I kad odu tamo, da, deca budu 20 godina. Svi smo nečije deca. Pa se malo smanje, pa onda kada je baš malo deca. E, dobro. Dobro, i zato i jeste sada Dimničar sa nama, zato i jeste sada ovdje jedan apel da preventivno delujemo, jer nisu svi u sistemu gradskog stambenog. Mi se malo šalimo, malo smo i ozbiljni, ali sve u svrhu toga da nam bude razgovor u jednom pozitivnom duhu, ajde tako to da kažemo, i zato vas očekujemo sada da se uključite i da nam kažete o čemu biste vi pričali. Halo? Halo. Izvolite. Evo, nadam se da sam ja na liniji uključena. Jeste. Imam jedan problem koji rešavam već godinama i to je nerešivo kao što bi neko možda rekao da je nerešivo, a u stvari jeste rešivo, nego se radi o nekakvim izmišljanjima pojedinih ljudi. Prostor u kome ja stanujem se nalazi u Paunovoj između broja 39 i 41. Moj prostor koji je nekada, valjda, vojska je delila svojim zaposlenima, se nalazi između dva iseljena prostora. E sad, ova dva iseljena prostora
A to je, u stvari, ako znate one zgrade, plato kojim prolaze svi iz zgrade, ja svoj prostor nekako čistim, ali ova dva prostora, pored mene, niko ne čisti. Zapravo tu sad ispada kao neka deponija smeća. Ko šta hoće od ozgo s prozora baci i ja to jednostavno nemam s kim da rešim. Zvala sam Beokom, a onda su me uputili na opštinsku inspekciju. Zvala sam inspekciju. Onda su mi rekli, ako je to vojni prostor, oni ne smiju tamo da se mešaju. Pa valjda postoji neko ko može da nađe nekako rešenje da se to redovno čisti. Ovo je katastrofa. Ja očistim svoj deo, ali šta, meni je uzaludno kad sa svih strana vetar nosi to đubre levo i desno, a da ne govorim što tu postoje rupe u betonu preko kojih se možete samo srušiti i ništa drugo. Da li postoji nekakvo rešenje da neko dođe baš direktno da to pogleda i da nađemo nekakav zajednički dogovor kako da to rešimo? Ovo je nemoguće stanje. Dobro, čuli smo 15 puta da ste rekli da je to nemoguće, sada čujemo šta je moguće. Hvala puno. To i jeste ono o čemu smo više puta pričali u ovoj emisiji. Desilo se 90. godine, desilo se to da smo iz korisnika stambenog prostora postali vlasnici stambenog prostora, ali ne samo stambenog prostora, nego i interne površine, to jest internih ulaznih površina koje pripadaju samo objektu. Nažalost, samo skupština stanara, to jest korisnici objekta, održavaju svoje zajedničke prostore kao takve i svoje interno dvorište. Grad Beograd radi prostore koji su gradski, koji su na održavanju. Opština kao opština može da utiče, to jest opštinska inspekcija, da utiče da se ovaj problem koji je u zajedničkim površinama, a ne žele interno da ga reše stanari, naloži skupštini stanara da reše, to jest da se kazni skupština stanara. Proverit ćemo još jednom kakav je problem imala u postupanju opštinska inspekcija i da vidimo na koji način da pomognemo našoj sugrađanki, ali nažalost, interne saobraćajnice koje su uz objekat, to jest prilaz objektu koji nije na javnoj površini, to je dužnost skupštine stanara da održava. To se može održavati i sa infostanom i gradskim stambenim kroz investicione radove koji će da se samostalno finansiraju ili da se finansiraju kroz niz rata. Ajmo malo da pričamo sada o verovanjima i folkloru. Imate tu zanimljivih priča, da? Gospodin Dragiša Anđelković, KP Dimičar AD Beograd. Tako je. Da predstavimo čovjeka za ovaj zanad vas koji ste sada tu od skoro, recimo. Da, već smo se predstavili. Kako su to verovanje? Šta? Pa ništa, već smo ispričali tu anegdotu da dimničar donosi sreću, jel tako? Još uvek se ljudi koji kad vide dimničar i prođu, uhvate se za dugme ili bi mnogi da onaj što se žičanu glavu sa džildom koju nose dimničari da čupnu dlačicu u verovanju da im to donosi sreću, a to je i lepo, što da ne, verovati u nešto smo, imamo ćemo prestali da verujemo ni u šta. Su vaši dimničari dalje ono protokolno crni sa kao onom čuvenom kapom? Tako je, imaju oznake, imaju kapu, onu koja treba, radno odelo i oznaka komunalno preduzeće. Gde može da čovjek, ako želi da se obuče kao dimničar, od drugim rečima, kako nabavljate? Jel imate tu neke javne nabavke ili kako? Ko to pravi? Pa ne, mi smo komunalno preduzeće, nemamo obavezu javnih nabavke, ali imamo ljudi od kojih to nabavljamo, jer tu ide onda i štampa, jel tako, sa našim natpisom, tako da nije problem. Vidite, fudbalski klubovi imaju tu, a sad se uopšte ne šali. Pazite, jedan dodatni način da se zaradi neki dinar, znate, pazite, vi imate jedan fenomenalan brend. U svim tim osnovnim školama širom Srbije, pa i regionalno kad pogledate, održavaju se maskembali. Ja znam koliko puta smo mi pravili, veštački smo pravili od našeg sina malog, od Čačara, pa smo se tu nekako dovijeli, pa smo nalazili razne plaštove od Supermena kao crno, pa smo svašta nešto radili. Pa tako je. Ovi klubovi prodaju od znački do dresova, velikih, malih, ovakvih, onakvih. Pa što ne napravite jedan mali izložbeni prostor, gde ćemo mi, roditelji, moći da odemo i da obučemo naše princeze i prinčeve kao male od Čačare ili jednostavno kad neko dođe i poželi da može da, eto,
Šta vi kažete? Pa nije problem, izlazimo mi u susret mnogim organizacijama i Kolibri su nas pre mjesec i pol dana zatražili naši, čak su zatražili samo naše odelo koje mi iznajmimo na par dana na revers. Pa to vam kažem na revers, ali da... Ili pošaljemo naše dimničare da uveličaju negde. Imali smo pre dve godine jedan baš specifičan slučaj, zvala je call center, kaže, htela je dečku da čestita rođendan. Eto vidite, to je to me priča. Koja na kraju i onda se ispostavilo da je to neka naša poznanica, u međuvremenu naknadno sve to, da li može dimničar da uruči njenom dečku rođendan. Mi smo poslali dimničara koji je bio obučen kompletno u uniformu, čestito je dečku rođendan, baš je bilo onako originalno. Čestito rođendan u njenoj ime. Ja bi se baš zaradio da mi dođe dimničar da mi zagrali poljubi, a smo dotle došli. Šta da vam kažem? Ajte vi, nemojte se ljutiti. Danas je baš lep dan ovako, sutra je petak. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Dobar, naravno, lep, sunčan. Gospodina Glavaša pitam za... Izvolite. Pitajte. Čekamo da pitate. Ovo, može li neko, to je privatni posjed. Ne, izvolite, u programu ste, izvolite, pitajte. Da mi... date broj pod kojim može neko da radi šta hoće, ima li od međe pravo neko da sipa nasip, da ruši tuđu među i zatrpava? Ne. I da to mirno gledaju, posmataju svi, znači, opštinski organi, putevi, komunalna policija, policija, redovna željeznica... Može li neko da sipa nasip visine 2 metra na tuđoj međi? Ne može. Pa kako se krši taj zakon? Morate mi kažete gde se dešava, šta se dešava ili da ostavite kontakt telefon pa da možemo da vas kontaktiramo i da se napravi adekvatna prijava. Ukoliko je neki nesporazum sa komšijom... Zato što to nije mijenjeno, znači od 90. godina nije mijenjena ta, kako se zove, ta je, kako se može... Gde se to događa? Odakle zovete? Ja zovem, nisam iz Srbije, iz Republike Srpske. A gde se to događa, tačno? U Republici Srpskoj. Ma u kom gradu? Doboju. Doboju, tako, recite da bismo animirali odgovarajuće službe u Doboju, nas gledaju i u Doboju, u Republici Srpskoj, ko zna gde. Pa zato molim, zato što smatram da je gospodin Glavaš jako čovjek mlad, obrazovan. Pa zato vam kažem, Doboj, molim vas, ako nas gledaju ljudi koji rade u, recimo, lokalnoj samoupravi, gospodin Glavaš, ko bi trebalo sada iz Doboja da reaguje? Ukoliko je problem koji se dešava isključivo na dve privatne površine, mora da reaguje sud. I mora da se donese mera preko opštine da se takvi radovi stopiraju. Ali gospođa mora da kontaktira. Ukoliko se dešava nasipanje koje je između javnog prostora i privatnog prostora, onda se zove nadležna gradska inspekcija koja će da zaustavi to, opet mora da se pozove. Komunalna policija na međi, makar po odluci našoj komunalnoj, može da samo... ispita i da utvrdi koja su lica to izvodila. Ali mora da izađe također nadležna građevinska inspekcija. Jeste čuli, gospođo? Znači, tako je kako je na teritoriji Beograda. Sad, Doboj vrlo je slična pravna problematika i vrlo je slična komunalna odluka. Znači, mora da izađe, ali pre svega gospođa mora da pozove nadležne organe koji će poslati lica na teren. I niko nema pravo, je tako? Niko nema pravo da nasipa na tuđoj međi. Bez obzira Doboj ili Bangladeš. Nažalost, znači to i jeste problem koji se često dešava kako u Srbiji, tako u Republici Srpskoj, tako i u celom ovom regionu. Mnogo je bilo svađe oko međe. Vidimo svakodnevno i u novinama. Evo, pre neki dan je bio samo slučaj oko stepeništa gde su se u roditeljskoj kući, nažalost, desio tragičan slučaj. Epilog. Svađa u porodici. Jednostavno, moramo da se dogovorimo kako ćemo da koristimo zajedničke prostore. Kako u velikoj zgradi, znači kako skupština stanara ili savet stanara, tako i u individualnim stambenim objektima kako ćemo se slagati sa komšijom. Ukoliko je to nemoguće, tu je uvek. 4 minuta nam ostaje još za ovo druženje, za prvo poluvreme. Imamo još jedno uključenje. Kratko, molim vas, kratko, pada...
polako ovo privodimo kraju. Do sljedećeg četvrtka ćemo da skupljamo pitanja i da lociramo, evidentiramo sve te probleme. Ajte vi! Dobar dan. Dobar dan. Mira i Zemuna, sve vas pozdravljam. Gospodina Diničara posebno, otkinuću dugme koliko držim. I to je lep običaj. Gospodine Glavaš, upravo sam kontaktirala s vašima, predivno preusmeravanje. Opet je igralište Dečje ispred bulevara Mihajla Pupina 201. Preusmerena sam na gradsku čistoću. Tu nema dogovora, tu dnevno mora da se čisti. Vandali uveče flaše, kutije, uklonjene bele one žardinjere za smeće, ali MUP Novi Beograd, vi morate s njima da sarađujete, kad izađu na teren daju odgovor, mi ne možemo ništa, oni ima da mogu svašta, jer za takvo ponašanje odraslih i za skrnavljenje igrališta koje je s mukom napravljeno da dala deca uživaju, nema opravdanja. Radnik MUP-a kad izađe ima da rastera bagru, tu Boga nema. Hvala puno na uključenju, gotovi smo se da pričamo. Samo jedna napomena, nije Mira nigde preusmerena. Radnici čistoće sede sa nama. Znači u prostoru, gradska čistoća zajedno sa nama deli call centar, to jeste gradska čistoća je prvo preduzeće koje je ugasilo u celosti svoj telefon. Sljedeći koji su to radili je bila gradska inspekcija, dežurna inspekcija. Direktna veza, to jeste oni su sa nama u prostoru, tako da nije nigde preusmerena gospođa Mira, nego je gospođa Mira, znači samo... Šta ćemo da radimo s ovim problemom, gospodine Glavaš? Problem, nažalost, znači lica moraju da se zateknu u vršenju vandalskog čina, a nekako više manje kada se vidi patrolno vozilo, odjednom svi sednu mirni. Ukoliko u tom momentu nema postupanja, nema devastacije, nažalost policija sad samo može da pita da li je to neko nešto uradio. Desi se ono što se desi, ne bože sačuvaj, ništa nismo videli, evo mi smo sad došli. Gospodin Anđelković, imate završnu reč, izvolite. Samo bi nekoliko napomena, pošto ovih dana će, očekujemo, jel tako, niže temperature, bit će dosta poziva, zamolio bi građane koji imaju potrebe za našim uslugama, da kad zovu call center i kad zakazuju dimničarske usluge, da se one napomene, ne znam, ako je dimnjak umjesto normalno FI 120, FI 200, onda da kažu da je FI 200, pa onda ide veća žičana galva. Ako je dimnjak duži, da kažu da ide duža sajva. Ako su potrebne merdevine, onda moraju da kažu da su potrebne merdevine. Sve to naše koleginicu u call centru zapišu, jel tako, u napomenama, i onda brže ćemo i lakše pružati dimničarske usluge i normalno da obezbede pristup dimnjacima. Znate, ne možemo kad mi odemo da tek tad nema ključa od tavana, od podruma i tako dalje. Ne, se sve to blagovremeno pripremio. Blagovremeno pripremio, mnogo brže ćemo uraditi i bit će i oni zadovoljni. Ovako, FI 05, ovo je odgovarajuća četkica i idemo, zovemo call centar, broj telefona? 2646355. Izvolite. Ili 2646278. Čujete ono, tako, izvolite, gde se nalazite, tu se nalazim, koliko vam je FI, meni je FI mali, evo, lični FI, i onda ide čišćenje. Dakle, ne znam, mali, vidite ko lični je, a dovoljno mi je ova četkica za čišćenje. Idu vesti. Ja ću očistiti malo. Fi. Ups.